Zoki, druže moj, hvala ti lepo što smo se na kraju radovali. U početku je sve bilo dosta teško. Nisam najbolje čuo, pošto malo galamimo po običaju, ali početak je bio nekako kako smo mi priželjkivali, jel se? Tako da znali smo s kim igramo. Jedan deo našeg razmišljenja je bio da nekako dođemo u treću četvrtinu, pa da onda dalje rešavamo. Momci su odigrali izuzetno, potrudili se posle 50 primljenih poena u prvom poluvremenu. Malo smo zatvorili odbranu i od nekih, ono što ja znam, minus 13, došli na plus 10, što je protiv ovakve ekipe realno ozbiljan rezultat. Ali da li je moguće da za 5 minuta oni dadu 5, a mi 15? Kako da oni? Oni su dali samo 5. A mi 15 koševa za 5 minuta. A pa šta da radimo, tako je bilo, nije to loš. Imaju Euroligi zbog rezultata. Super je bilo, nama je baš bila bitna. Pričali smo i u najavi da je ovo utakmica koja na neki način može puno toga da nam otvori. Mi ćemo nastaviti sa radom, igramo sledeću kući, pa je opet pauza, tako da više baš treba da budemo pametni, ali smo mi jedna ozbiljna grupa koja korektno i konkretno radi, vi to znate, podržavate nas, mi ćemo da iznesemo što je do nas. Evo, zdravi smo prvi put posle, ne znam koliko, prvi put smo sa 11 igrača bili, što je fantastično. Zoki, ja sam promenio filozofiju. Više nije još ova. Sad je, ko je sledeći? Kako? Ko je sledeći? Prihvataš? Idemo ga, aj dobra, iduće nedelje dugujemo nešto našoj publici, probat ćemo da pokažemo šta radimo. Jel možemo da vidimo tvoje momke? Okreni telefon, molim te. Evo su ovde, smanjuju. Evo je ekipa. Svaka čast. Uopšte nismo loši. Pozdrav i srećan put. Neki zna put. Neko će ništa verovi vozi na ovom leru, kako kažem. Dobri smo raspoloženi, sve najbolje. Hoće li na pumpi? Makar po jedna limenka. Pa ne znam, nema pumpi, nešto nam je bilo dušano. Umemo mi da se radujemo i da tugujemo. Zoki, srećan put, majstori, bravo. Zahvaljujem da ste živi i zdravi. Veliki pozdrav za sve vaše pratioce ili kako već se to lepo kaže. Da, vidimo se. Ko je sledeći? Vidimo se brzo, tu smo. A ko je sledeći, Zoki? Ko je sledeći, Zoki? Gajdobra kući. Dobro došla, Gajdobra. Hvala, srećan put. Sledeći na redu. Živeli.